Pozdrav. Prošlo je izvesno vreme od kako nisam snimao nijedan klip u vezi ovog projekta Cubase za početnike i evo sada sam odlučio da vam predstavim jednu svoju muzičku numeru koju sam radio za jednog svog prijatelja. Radi se Matrica je urađena, znači, u rock stilu. Radi se o rock numeri. I ja ću najpre pustiti da vidite kako to izgleda izmiksovano već, a posle ću vam kazati par stvari o miksu. Ovako, ova rock numera je napravljena iz ritam gitare, bubnjevi, bas, klavijature i vokal. E sad, umjesto vokala ja sam nabacio instrumenat koji je TVS saksofon. E sad, da li će moj prijatelj odabrati baš ovakvu melodiju koju sam mu ja u skladu sa matricom napravio, ili će on tu izvršiti neke izmjene, to njemu prepuštam, znači ja tu nemam ništa s tim, moje je bilo da samo napravim matricu, ja sam to uradio. Osim toga što sam napravio matricu, ja sam to i izmiksovao, podesio sam sve parametre i to je za jednu kućnu varijantu sasvim solidno miksovanje. Znači, ovdje, sve ovdje što imamo na ovom panelu, isto to imamo i u ovoj mikseti improvizovanoj. Znači, imamo ritam gitaru koja je obojena u cigla boji, pa onda imamo u narandžastoj, zelenoj bas, klavijature su u plavoj boji itd. I umjesto vokala ja sam nabacio saksofon koji otprilike dočarava melodiju, približno, znači dočarava melodiju koju će, to prepuštam, znači, tekstopiscu i aranž, odnosno ovome autoru koji će napraviti, znači koji će sjediniti vokal zajedno sa ovom matricom. E sad, ja bih vam pojasnio kako se snima vokal. Vokal se snima, ja ga konkretno snimam, postoji mogućnost da se snimi i ovdje, u samom Cubase-u. Znači, odvojimo audio pod panel i vratimo kursor na početnu poziciju i onda kliknemo na record i normalno moramo imati dobar mikrofon sa filterima i kad kliknemo na record onda ostaje zabeležen trag. Ali ja više volim da pustim ovdje matricu da ide, koja je već izmiksovana, da onda pozovem Soundforge program i da u Soundforge-u snimim glas, vokal. Zašto u Soundforge-u? Zato što je Soundforge je predviđen baš za obradu zvuka, za obradu glasa. Ima dosta pluginova u njemu. Možete pojačati, skinuti, možete pojedine delove staviti u ehu, u halu, reverb i tako dalje i tako dalje. Ima dosta efekta i on je vrlo, jeste da je zahtevan program, ali je zato i preporučljiv za ovakve snimke. Kada
kada snimite u SoundForge-u, obavezno to treba sačuvati, i ja sam to već uradio, sačuvati, znači ovaj snimak, on je vrlo kratak od par sekundi, znači sačuvati ga CSS i to u Wave-u. Sačuvati ga u Wave-u, ja sam ga već sačuvao na desktopu. Vraćamo se u Cubase i sad moramo taj snimljeni materijal, taj vokal, uvesti u Cubase. Idemo na File, pa idemo na Import, Audio File i onda odaberemo, ja sam ga tu odabrao kao Audio i Open. I onda on me pita da li želim sad novi, neka bude novi. Evo ga, to je to. Pošto je uvežen taj audio file na kom postoji neki zapis, sad njega miksamo sa matricom. E sad još nešto što je vrlo bitno. Mi za svaki instrument ponaosob možemo dodavati različite pluginove. Kako ćemo to uraditi? Uradit ćemo tako što ćemo kliknuti na prvi podpanel, recimo ritam gitara, i onda otvoriti, kliknut ćemo na ovo dugme ovdje i otvorit ćemo novi prozor koji nam nudi, on je za sada prazan, no međutim kada dođemo u ovo polje kliknemo levi klik i on nam tu nudi čitavu paletu pluginova. Ja ne bih sad ponaosob svaki otvarao, važno ima ih dosta, a ono što nema u njemu ima da se skine sa interneta, da se ubaci u Cubase. Evo recimo odabrat ćemo jedan od ili ne znam, ajde ovaj. Stereo delay recimo. I ako smo odabrali stereo delay, mi sad imamo mogućnost da odaberemo već urađene finese. Klikom ovdje imamo već ponuđenu čitavu paletu novih već pripremljenih pluginova. Opet, toliko ih ima da ja zaista ne mogu svaki ponaosob da objašnjavam, mada nisam sve ni probao, ali ko ima vremena od vas, slobodno neka proba. Tu ima onda razna podešavanja i tako dalje. Evo samo aktivirat ćemo sve četiri ove podvarijante, pa ćemo jedinicu pomeramo levo, desno, dvojku, trojku i tako dalje. Znači, u zavisnosti od pomeranja dobijamo različite boje. Ne moramo otvoriti samo jedan plugin, možemo otvoriti i više njih. Možemo, znači, i više njih otvoriti i svaki od njih ima, evo, sada se možete se uveriti da zaista ima pregršt tih pluginova, tih finesa i tako dalje i tako dalje. Znači, dodatak pluginova u pesmu za svaki instrument posebno ili za vokal nije ništa drugo nego šminkanje vokala. Znači, to dobro znaju neke naše pevačice koje tvrde da su pevačice, a ne bih sad o tome. Tu ima jedan poseban program koji čak podešava i nivo melodije. Ako ne pogodi ton, onda ima ispravka i tako dalje. Neću o tome pričati. Ali, znači, ovo je ništa drugo, znači samo šminkanje onoga već urađenog. A ako nam se neki ne dopada od ovih pluginova, mi možemo, od efekta, nazovimo ih efektima, mi možemo, znači, ga ugasiti, odnosno isključiti. Ništa ne gori pa da gasimo. Znači, isključit ćemo i ovaj i ostaće prazan. I isto to imamo i za audio.
Znači, malo pre sam kazao da se za instrumente pluginovi pozivaju ovde, na ovom dugmetu. Znači, svaki instrument, bubnjevi, evo ga, bas, evo ga, klavijature, ovde imaju. Međutim, za audio imamo, kad kliknemo na audio, imamo ovde, znači on nam odmah nudi paletu za, i kaže odaberite efekat. I to isto imamo i ovde. Znači, sve to isto imamo za, što imamo za instrumente, imamo i za audio. Kada postignemo željeni efekat, preslušamo ono što smo uradili, snimimo u Wave-u ili MP3 formatu ili kako već, ja mislim da sam to već pokazao, ako smo zadovoljni ovom numerom, ovim projektom, evo ja ću sad ovo da izbrišem. Ako smo zadovoljni, znači završili smo sa snimanjem projekta, idemo na file, idemo na export, idemo na audio mixdown, upišemo tu podatke, odaberemo vrstu zapisa, wave, mp3 i tako dalje, i export. Kliknemo na export i pesma izlazi tamo gde smo zacrtali, a u ovom slučaju kod mene je to na desktopu. Kada smo to završili, mi dobijamo finalni proizvod i onda ga možemo dorađivati u ovome Soundforge-u. Može se tu dodavati basovi, ako nismo zadovoljni sa basovima, recimo možemo tu malo napumpati basove. Normalno tu ima efekti i efekti koje ne bih sad opet pominjao, jer ih zaista puno ima. Ja sam ovo pojasnio i sad možda sam mnogo toga ispustio, nisam siguran, ali sve ono što nije jasno, vi pitajte, jer time ćete me usmeriti da ja se fokusiram na ono što sam možda ispustio ili ono što je, što, naravno ono što znam, ono što ne znam to ne mogu vam kazati. Ali za jednu kućnu varijantu, znači mi nemamo studio u kome imamo sve one zgode, gluvu sobu, imamo parametre po kojima podešavamo bas, onda bubnjeve, pa onda na osnovu toga podešavamo podlogu, solo deonici i tako dalje. Za jednu kućnu varijantu ovo je sasvim dovoljno da vi napravite jednu solidnu pesmicu. Ja ću sad za kraj da pustim ovu pesmu još malo, da je poslušate. A nisam siguran da li je prijatelj nešto odradio, nismo se čuli skoro. Evo, još nekoliko segmenata ove pesme. Thank you.
Evo, to je kraj pesme, a rekao sam već, ali samo da još jednom ponovim, saksofon ovde uopšte ne svira u ovoj numeri, umesto saksofona ide glas, odnosno vokal. To bi bilo sve. Pozdrav do sledećeg klipa.